U studiju izvođenje, dakle, predloge za hit dana. Dobro jutro, momci, i dobrodošli sa nama Gitarsi i čućemo jednu pesmu od Stinga. Dobro jutro i hvala što ste s nama. Cape Hatterasu su upućene poruke da se spakuju i da krenu. Sad, upozorenje postoji i od federalnih vlasti koje se odnosi na veliki deo istočne obale od Severne Karoline sve do Maina i obuhvata pre svega naselja na isturenim poluostrvima i ostrvima. Tim upozorenjem je obuhvaćeno više država. Više država, da, više država, a uragan se trenutno nalazi na oko 1000 km od Severne Karoline. I napokon sunčano vreme i zaista lepo jutro, ne samo u Beogradu, nego i celoj Srbiji. Da, i takva nam je i prognoza za danas, a i za naredne dane. Neku malu kišicu je pominjala Sanja, ali vidjet ćemo sada tačno kada će biti. Uglavnom da tokom današnjeg dana kiše biti neće. Sanja, dobro jutro. Ja sam mator, da. Tako da sigurno atmosfera je sjajna i to je jedan od ključnih faktora za postizanje dobrih rezultata. Srđan je stao kod 83. Da, i vratno preračunamo sa koliko je to godina. Kad je to bilo? Razmišljam o živcima i o nervozi. Kako se ti osjećao 2009. godine, koliko sekundi pre kraja? I dalje govorimo o sportu sa možda, u stvari ne možda, nego sa najodgovornijom osobom za sport u Srbiji. Ministarka omladine i sporta Snežana Samardžić-Marković. Dobro jutro i vesti sada. Jeste, Aleksandra, dobro jutro. Idemo pričamo u svet sada i govorimo o tome da jedan bugarski obožavalac američke pevačice Lady Gaga planira da promeni pol i da se podvrgne nizu plastičnih operacija kako bi postao njen dvojnik. On se zove Penio Daskalov, inače ima 24 godine i uveren je da bi mu ta transformacija omogućila da započne muzičku karijeru. On u stvari kaže da se divi tome kako Lady Gaga, kako se oblikovala, kao i da će kada završi sve operacije biti, kako on tvrdi, ni muško ni žensko. Da. Šta kaže još? Pa kaže da je stupio u kontakt sa njenim menadžerom i rekao mu šta mu je plan. Obavestio je njega, menadžer Lady Gaga, da bi voleo da snimi duet sa njom i onda će čekati sada neko vreme odgovor, ali će tu operaciju on uraditi bez obzira na ishod. Sasvim sigurno, da. Inače, on je bio učesnik bugarske verzije Velikog brata, gde je ukućane uspešno zavarao u stvari da je žensko. Da, tako da mu možda neće biti teška ta transformacija. Da, pratit ćemo njegov slučaj. Da vidite sada šta se dešava u svetu. Hvala puno što ste bili gost programa.